Zdravo svima, ja sam Milica i kao što sam vam najavila prošle nedelje, danas snimam DIY dekupaž. Ja danas taj dekupaž radim na tegli, ali može se raditi bilo gde drugde, pa hajde da krenemo. Potrebna vam je papir pena, salvete, bela akrilna boja, četkica, lepak za dekupaž, tegla, letirići i zvezdice. Uzmite belu akrilnu boju, ukvasite malo četkicu i obojite skroz teglu. Ja ću obojiti dve tegle za dve salvete, jednu veću i jednu manju. Kada ih obojite, ostavite ih da se potpuno osuše. Odvojite samo prvi sloj salvete. Da biste je lakše zalepili, iscepkajte je na manje delove. Salvetu ne secite makazama jer će ivice biti oštre i neće lepo izgledati kada se zalepi. Ovo su delovi i sada prvi deo stavite na teglu, pritisnite malo, četkicom uzmite lepak, blago prelazite preko salvete. Uvek krenite od centra ka krajevima da se ne bi pravio vazduh i da se salveta ne bi gušvala. Ne pritiskajte previše četkicom da se salveta ne bi pocepala. Ako vam se slučajno pocepa salveta na nekom delu, uzmite delić nove salvete i samo zalepite preko da popunite prazninu. Zatim zalepite i drugi deo i tako redom. I sada ove deliće možete iscepkati da ne štrče. I ostavite teglu da se osuši. Postupak ću ponoviti i sa većom teglom. Uzmite papir penu, izmerite i obeležite sa druge strane lenjirom 2 cm da biste napravili traku veličine 2 x 25,5 cm. A druga traka je veličine 2 x 21,5 cm. Uzmite manju traku i zalepite je pištoljem ili jačim lepkom oko tegle. Zalepite zvezdice po traci.
Dužu traku zalepite oko veće tegle i ovde ću zalepiti dva leptirića. U manjoj tegli ću čuvati bojice, a u većoj četkice. Hvala vam što ste gledali ovaj video, ako vam se dopao, lajkujte ga, prokomentarišite ga ili ga šerujte. Ako želite vidjeti još mojih videa, subscribeujte me, pa se vidimo sledeće nedelje. Ćao! A ovo su moji predlozi.